Širimo za vaše udruženje. Sad ću vam reći. Fakultet besplatno, pa da, razliku. Ovo je najbolji test koji smo htio da znaš. U 4 ujutru Nemoj, ne. Na 36.5 i jednu slovo na ruskom, brate. Dobro, nemam što reći, ja sam jedno zbitak, ovdje išao pa nešto. Jedan aplauz za Mikija. Ljubim te, direktore, u svastiku. Ovo je bilo spontano. Nenamešteno. Ajde, naše to. I ničim izazvano. Ničim izazvano. Jest da mi je oteo kameru, ali nema veze. Boško, potpiši se. Ja nemam pojma kako se piše. Znaš kako je krasan? Ima krasan. Ja se palcem udario i ono. Sve kako se potpisujem palcem, nisi vidio? Novu dečka. Izvini, nije ona gaj. Čekaj, tvorim pivo zbog majke samo. Daj majicu. Ne zbog majke. Majicu da snimao tvoju. A Banja Luka, Banja Luka. A koga reklamira? Banja Luka. Da se zna, brate, to. Ajmo malo ovdje kosovku devojku kako leći ranjenik. Tako, dobro. Dobar. Ali ćeš ovako gledati, ne moraš ovako ćeš. Neću. Sad će ovako. Aj tamo, pored. Samo će on privremeno. Ovako kako peka. Kao što se desilo na našom zemlju i stradanje srpskog naroda od davnina do današnjih dana. I zato sam ovo rekao kratko, ne mogu da emotiran sam i vi ste vidjeli zašto ste pošli, gde ste išli, šta ste radili, koji ste svoj doprinos, to sve analizirate kad dođete vašim kućama i vidite da li je u redu. A trenutno ako ima nešto što tiče mene, zamerke efektivne da se popravi. Ja mislim lično, evo prošlo je 25 godina, grad Vranje je bio moj domaćin ovdje 1999. godine kad sam ja trčao sam od Novog Sada do Zejtilnika. I evo ja sam hteo na taj način da celu ekipu svratim u grad Vranje i da ovdje podelimo priznanja. Mogli smo i u Makedoniji tamo gdje smo imali sve i Grčkoj, hteo sam ovdje. I ja vas molim, ako ima nešto da mi dodate, da mi oduzmete, ostavite za drugi put. A ovo što je bilo u maratonu ostaje među nama. Pričate lepe stvari, da su se ovdje svoje samo lepe stvari, nikakvi drugi stvari nisu. Ako je nešto, onda sam tu ja kriv, a ja mislim da niko nije bezgrešan. Molim mog prijatelja Dragana Petrovića, ovogodišnji direktora maratone, svi su bili direktori maratona sve mene. I kaže Milan Zlovacić i Dragan, ja nikad nisam bio, pošto sam predstavnik kluba i ne mogu sam sebi da dajem ni priznanja, ni medalje, ni titule, nego sve radim da bude u društvu i da svima se da nešto, a meni nešto ako bude, to će mi dati neko drugi. Bog mi je dao sve i njemu hvala.
Evo ovako, prvi pehar, u stvari ne. Prvo priznanje ćemo dati našem prijatelju Strahinji Saviću. Znaš zbog čega? Zato što kad dobiješ vidiš pravo autobus i tako. Izvolite, evo Dragane, podeli. Ajde malo, okrenite se prema meni, tako. Hvala ti. Tako, društvo, bravo. Inače, Strahinja prvi put se susreće sa ovakvom vrstom sportske ekipe. Nadam se da te nismo previše gnjavili i da te je bilo lepo sa nama i da je druženje, jednostavno da si možda neku pozitivnu energiju upio svih nas, oprosti na nekim šalama koje su bile, ali znaš i sam, svi smo mi sportisti, volimo tako da smo šaljivđije, a tebi hvala, što si bio strpljiv, mlad si dečko, i nadam se da će se sresti sa još ovakvim ekipama, ali ne ovakvim. Ovako ne može. Tako da i predajem ovu spomenicu potomku i rodoljubu otadžbine Srbije Strahinji Saviću. Dobiješ jedan privezak za spomen. Sad stani samo ovdje da se fotografišemo. I ovamo prema meni. Tako. Tu, samo po jednom. Tako, bravo. Druga spomenica ide našem velikom prijatelju iz Vranja, Ivanu Stankoviću. Koji je sa nama trčao više puta i uvijek nam je bio dragi prijatelj, bez obzira što nije član našeg kluba, ali je deo našeg srca. Tako da ja sam hteo da se njemu uruči spomenica ovdje, našem drugaru Ivanu Stankoviću. Tako, Stankoviću. Spomenica potomku i rodoljubu otadžbine Srbije Ivanu Stankoviću, koji je i prijatelj našeg kluba, a jedan i organizatora polumaratona u Vranju, gde smo i mi, ja i Milisa Janković bili gosti i uvek ste ono što kaže dobro došli i uvek izlaze u susret šta god treba, na kraju krajeva i privatno kad smo na proputovanju uvek kaže ljudi ako treba svratite, bar da se vidite. I ja ću uručiti Ivanu medalju, kao da je bio deo učesnik našeg maratona, zato što je on tu zaslužio, bio je sa nama srcem, a trenutne okolnosti nisu dozvolili da on ide. Kao predstavnik kluba imam to pravo. Oko vrata. Tebi i tvojoj porodici želim sve najbolje, kao i svojoj porodici. Tako da hvala ti veliko za velika druženja svih ovih silnih godina u gradu Vranju. Šta ti je Bora Stanković? Komšija. Pozdravi ga. Evo tako stoji stanje. Ja volim Vesnu Gajić, najbolju maratonku Balkana i Evrope i Srbije. Alo, dečko, bre, pusti me pričam. Evo, ne učujem ja se ne ljubim tako ovako. Inače da znate Gaja, bez obzira na što... Ona u sredinu. Sad daš. Znate sami, šalimo se, s obzirom da ja nisam u ovom sportu, znate sami, trčim to, što kaže, zato što volim, a Gaja je jedan od retkih onih atletičara i u svojoj generaciji i u godinama koje ima, da i dan danas trči i ostvaruje rezultate koji su i za mlađe generacije da sada ne dostiže, ali pojavit će sada neko ko će moći da to, ali da sada dalje se takmiči, tako da želimo mnogo uspeha u daljem sportskom životu. Ljubi još jedan puta, evo, dajmo medalja i spomenica. Pa znaš, pandurska posla, svi vole se ljubi. Potomku i rodoljub otadžbine Srbije. Mi ćemo se ljubiti kasno kada bude vreme. Jedan lep pehar Mariji Blagojeviću iz spomenica iz Republike Srpske iz grada Čelinca kod Banja Luke. Dragane u Luči, devojci. Četki poznatog maratonca Četki. Samo da se zna,
da je Marija Blagović najmanji učesnik ovog maratona i da je ćerka od mog velikog prijatelja, najboljeg maratonca sveta i na duge pruge, Željka Blagojevića iz Čelinca, sportiste koji je bio na koridoru 2 godine i 7 mjeseci i branio je srpstvo i pravoslavlje, koji sa nama trčio 18 godina. I da nije, i zahvaljujući meni lično, ova mala je rođena. Da nije bilo mene, ona ne bi bila, bio bi tu neki mali Željko. A moraš da objasniš zbog čega. Ja sam spasao njenu mamu. Ona je bila u 9. mjesecu trudnoće, Bilju, i on je naredio, pošto je s te strane tako ispod reke rođen, on je naterao da uzme lubenicu od 15 kila. I da nosi 500 metara i posle da mu opere noge da dokaže da je on frajer. Ja sam lubenicu razbio, mamu sam odveo u moj privatni auto i zaključio sam da je to najbolje da je spasen. I onda smo je operi da se porodi i ovo mala lepotica se porodila. Nije se porodila. Porodila se Bilja i rodila lepoticu. Bravo. Dodeljujemo spomenicu potomku i rodoljubu otadžbine Srbije, Mariji Blagović. Malo prema ja. Tijena, sve super. Kao što je Miki rekao, znači naš najmlađi član, pre 2 godine trčala je sa nama Beograd Banja Luka i tada se prvi put susrela s nama i sa ovom vrstom druženja i našeg obeležavanja i nadam se da u narednim godinama da ćeš učestvovati i pomagati ovakvu vrstu maratona. I evo samo još nešto. Ja kao predstavnik kluba odlučio sam da zastavu ovog maratona povodom 25 godina NATO agresije od Hrama Svetog Save do Srpsko-vojnička groblja Zejtilnik poklonimo najmlađoj učesnici maratona Mariji Blagović. Zastava ide u Republiku Srpsku, a ne da ostane u Beogradu. Ja mislim da je to okej. Da li ima neko zamjerke na ovu odluku moju sekretarice? Ne, niko. Nema uzdržanih? Nema. Okej. Željko Blagojević u Čakiju, Republika Srpska, Čelinec, najbolji maratonac sveta. Samo da kažem ja, pre nego što mu Dragan dodelite, da ovo je spomenica od 2019. Hram Svetog Save, Beograd, Srbija, manastir Hilandar, Sveta Gora, Grčka, pošto Željko otišao je, bio je pijan i nije uzeo spomenicu, medalje, sve ostalo meni, ja sam to dao za pivo, a on sam morao da mu dam, pošto ne budu prodati. Ja se toga ne sjećam sad. Konačno sam skonto gdje je to bilo, pošto sam Samo kraći govor. Nemoj govor čak. Nemoj da mu date govor da govori. Spomenicu dodeljujemo potomku i rodoljubu otadžbine Srbije, Željku Blagojeviću i ovom prilikom želim da ti se još jednom zahvalim što si odvojio svoje vreme i s obzirom da si iz Čelinca i putovanje i sve ostalo i sa svojom ćerkom došao da obeležiš jedan tužan, naravno, jubilej i nadam se da ćemo se družiti dalje i da ćemo doći napokon kao ekipa da te posjetimo. Čovjek stvarno ima lepu vikendicu, lep prostor tamo gde možemo da se družimo i sve ostalo. Hvala, ja se nadam da će ove godine Gospod da dođete, da Bog da i... Samo ti pričam. Molitva Svetog Save. Dobro, dosta. Molitva Svetog Save, krste slave. Gospod dragi, molitvama Svetog Save. Malo budete... Vodari svima, duhovnog i telesnog zdravlja. Da blagoslovi Gospod sve naše maratone u buduće, jer ovo što Atletski klub Plemenito Srce radi, meni i mojoj čerci je stvarno izuzetna čast i ovo što radi Atletski klub, znači ove memorijalne humanitarne maratone, znači da ne zaboravimo od Kosova pa na ovamo sve naše žrtve, da se molimo da otadžbinu Srbiju i srpski narod. Hvala vam još jednom na svemu, nek vas Gospod blagoslovi vas i vaše porodice, sva vaše pokoljenja za ovo što radite. Živi za bil, Bogom blagosloveni. Hvala. Čak i Biljanu nisi pozdravio, da? A Dodika? Našem drugaru iz 72. specijalne brigade. Gordanu Sojkiću. Da, okej.
Dodjeljuje spomenicu potomku i rodoljubu otadžbine Srbije Gordanu Stojkiću. Naš brat Gordan, eto, s obzirom da je bio u 72. specijalnoj jedinici, trenutno živi i radi u Mađarskoj i on isto izdvojio vreme, sagledao ovu našu priču, prijavio se, Miki je procenio da takav, što kaže, član nam je potreban, a ti sad ako želiš da se obratiš nekako par reći. Zahvaljujem vam puno, velika mi je čast bilo što sam učestvovao u svojoj. Bolje je bio neprimjetan, znači samo ono se treba da odradi. Ja molim završio. Alo, radimo još. Da podijelimo priznanja, ja sam gladan, hoću da pojedem nešto. Vi se zajebavate, jedete, pijete, a ja moram spojiti. Marku Popoviću, velikom maratoncu iz Vinče. Mislim da je najveći. Živi zdrav. Dodjeljuje spomenicu, Atlantski klub Plemenito srce dodjeljuje spomenicu potomke rodoljubu otadžbine Srbije Marku Popoviću. Pa neću da kažemo i o Marku. Marko je, znači, prvi put se susreće sa mnom i sa ostalim delom ekipe, sa Mikijem se zna. Meni je drago što si, s obzirom da si trener i u raznim sportovima, prevashodno u atletici, drago mi da si i na ovaj način doprinio da se ovaj maraton realizuje i na ovaj način. Malo da trčiš više, malo da slušaš i ti će sve do tebe. Ja hoću da se vratim. Ja bih se zahvalio, znači, prvenstveno Mikiju, zato što sam dobio priliku da se pridružim ovoj ekipi i prvi biti neke članove već znam, a neke sam tek upoznao. Znači, velike, da kažem, pohvala za celu ekipu. Mislim da smo bili sjajni, lepo smo izgurali, da kažem, ovaj maraton mira. To bi bilo to. Guramo dalje. Idemo dalje. Našem dragom prijatelju Saši Ćukoviću. Velikom maratoncu i velikom prijatelju i trčao je više puta sa nama. Samo je to drago, moram izgledati. Ovdje? Stavim ovo kosu. Dragi prijatelji. Atlantski klub Plemenito srce dodjeljuje spomenicu potomke i rodoljubu otadžbine Srbije Saši Ćukoviću. I par reči o Saši. Saša je, znači, izuzetan dečko koji je pomogao da se ovaj maraton realizuje na pravi način, dao je svoj internet i punjač eksterni, tako da bez toga ne bi bilo onoliko fotografija sve ostalo. Ja ću ga nešto piva napojiti samo sa... Poljubimo za njegovu ženu i njegovu porodicu, ja ih volim. Ja bih se ovako prvo zahvalio predsjedniku. Sačekajte. Predsjedniku kluba koji mi je omogućio da budem deo ovako i časti i privilegije da budem ovako deo ovakvog tima. Ovakvih ljudi, pozitivnih, puni energije. Draganu što me upoznao sa Marijom i Uražniju. Radetu što mi je čuvao stvari sve vreme ovog puta. Snimamo film. Evo, vratit se kako te slišim. Podaj sad ponovno, Snimamo film. Znači, ja bih se prvo zahvalio predsjedniku kluba što mi je omogućio da budem deo ovog sjajnog tima. Čast i privilegija je stvarno biti deo ovoga tima, ovih pozitivnih ljudi, Strahinje vozača, Draganu koji me upoznao sa Marijom iz Ražnja, Radetu koji mi je sve vreme čuvao stvari koje sam gubio po ovom našem putešestviju. I ne znam ljudi, stvarno, volim vas stvarno sve, najiskrenije. Bravo. Bilo mi je drago, hvala na ovih 6 dana da budem, hvala mi je drago da budem sa vama, znači, u životu nikad mi nije bilo lepše. Hvala Saša. Bravo, Iš koliko slike?
vole da sfotografišu čovjeka. Ovo samo pivo više voli od nas. Živjeli. I ja ću tebe poljubiti. Hvala ti za sve, uvijek si bio deo ekipe, čak u nekim momentima si bio bolji od mene i uzvišeniji od mene, jer ja sam toliko opterećen. Ispravio si me, samo si me pogledao, namignuo i ja sam se ispravio i sve besprekorno. Hvala ti. Hvala tebi što si mi dodeljivao neke ćete ove etape. Ponosan sam na tebe i na grad Vranje. Na grad Vranje, koji smo dosta puta bili, i na grad Bujanovac. Ja sam radio za vladu povratak Srba na naše prostore. Radio sam projekte, dovodio sam vrhunske sportiste sveta Evrope i našu reprezentaciju. Ovde radili smo u Bujanovcu za vreme svih tih problema, da ne pričamo o tome, pošto je Saša iz Bujanovca, mi ne pričamo mnogo o našim životima i to sve. Naša je priča obeležavanje 25 godina NATO agresije, da se ne zaboravi i da to traje. Sve drugo je nevezano za nas, mi se ne bavimo politikom, ja nikad nisam bio član jedne partije ničega, ja volim moju zemlju i Saša je tu, on uvijek dolazi tu kad ga pozovem i uvijek je tu i uvijek će biti. Hvala. Ugreo mi se pio zbog ovog govora. Još dva. Radetu Negovanoviću, predstavniku Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Samo da kažem samo dvije reči posle ovoga. Bratislav Gašić, ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije, odlučio da celokupnu priču obezbeđenja ovog maratona organizuje sa svojim saradnicima, MUP-om Srbije, saobraćajnom policijom i tako. S obzirom da je ovaj maraton pomoglo Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Ministarstvo spoljnih poslova, sa blagoslovom patrijarha Porfirija. Mislim da je ova priča lepa i on je bio predstavnik MUP-a Srbije kao i Dragan Petrović. Tako da mogu da izražim zahvalnost koju će oni predati MUP-u Srbije i svim članovima MUP-a Srbije koji su učestvovali u našem obezbeđenju ostatka do cilja. Atletski klub Plemenito srce dodeljuje spomenicu potomku i rodoljubu otadžbine Srbije Radoslavu Negovanoviću. Ja mislim da ne bude sad da ne spomenemo našeg brata Radeta, sinoć vidite sami bilo je malo emotivno sa i njegove strane. Pomenuo sam šta je uradio prošle godine, da je jedan veliki čovjek velikog srca, da jedno malo mesto koje je obeležilo, a naravno na tvoju inicijativu, da obeleži jedan spomen, obeleže za jednog borca, mladog čovjeka koji je poginuo na Košarama, tako da tebi još jednom hvala, a nadam se da ćeš razumeti ovu našu priču koja je isto jako. Hvala vama, što kažem ljudi, divni ste, ovim maratonom je sve rečeno. Družit ćemo se dalje. Bravo. Hvala. Jogi. Našem dugogodišnjem prijatelju, mom ličnom prijatelju Bocetu Stevanovskom, koji je godinama sa mnom, koji smo radili u dečijim vrtićima, u jaslicama od godinu dana olimpijade, olimpijske igre. Olimpijada nije mogla da nam primiriše sa našom organizacijom u dečijim vrtiću. Mame, tate, dečice od godinu dana špartaju, idu, svima medalje, svima pekari, svima spomenice, svima zaklonice, tate pića, mame kolače, torte i on je, znam ga, ceo život. Ceo život je sa mnom, ne ide često zbog obaveza, pošto je vrhunski producent i snimatelj, pravi svoje filmove, dokumentarne, ali Dragan će mu uručiti priznanje zasluženo za sve što činio za klub.
Atletski klub Plemenito Srce dodeljuje spomenicu potomku i rodoljubu otadžbine Srbije Bošku Stevanovskom. Još jednom ti se zahvaljujemo što si kroz objektiv koji nosiš svakodnevno prikazao neki način sam ovaj povod, zabeležio sve ono što je neophodno bilo i nadam se da će jedan lep dokumentarac i lepa priča izaći iz ovog našeg pohoda koji smo ostvarili, a tebi želim mnogo uspeha i da dalje, ono što kaže, budeš deo naše ekipe u budućnosti. Hvala vam svima na saradnji, bili ste izuzetni, dragi, mili, posebno Mikiju, Gagi Draganu, doktoru koji je brinuo o našem zdravlju, hvala ti za sve. I još jednom, ovo je za nezahvalno, a dokumentarac ćete svi vidjeti. Hvala Bože. Hvala. Pošto je ovaj policijski performans moga brata Dragana ovako za mene upečatljiv. Ja sam emotivac, ja možda sad da trenutim da zaplačem. Ne to. Zato što je on sa mnom trčao Beograd Moskva, 16 dana do Moskve. Niko nije uspio da to napravi. Najbrži maraton na svetu, najbolji. Hram Svetog Save, Beograd, Hram Spasitelja Hrista, 2452 km za 16 dana, sa 8 maratonaca, gde su dve delice bile po 230 km, jedna po 210 km, vremenska razlika od sat vremena, niko nije uspeo. 65 maratonaca iz Rusije, moćne Rusije, pošlo do Berlina, nije uspelo. Mi smo se pobratimili u Belorusiji, mi smo stigli ovako kao što smo danas uradili ovaj maraton, popili piće, vratili se. Bio je sa nama čovjek koji je objavio u Berlin, je pao, ruski kosmonauti, ruski piloti. Šta da vam kažem, ja ću lično da se zahvalim, sad je zahvalnost mom bratu Draganu za sve što je uradio za ovaj klub. Uradio je malo, za mene mogu još više. Nisam tražio, ovo malo znači meni najviše. Zašto sam uzeo ove malo veće pekare? Da se razlikuje, jer mi smo nerazvojna ekipa. Ja sam jedini trčao te 99. godine od Novog Sada, od Žeželja mosta koji je bombardovan, do vojničkog groblja Zetilnik, i grad Vranje je tad bio domaćin ovoga tadašnjeg maratona. Evo, znači, samo jedna godina je bila, da Dragan je učestvovao, sve godine učestvovao. I zato ovaj pekar nek idemo pratiti. Samo sam to htio da kažem zašto se razlikuju malo ova dva pekara različno. O Mihajlu Pupinu ne treba da pričam šta je uradio za srpstvo, tako da... Spomenica Draganu Petroviću. To je to, druga slikica. Da kažem još nešto o sebi, tako. Dobro. Inače, samo zaboravim sad kažem, Dragan Petrović je predstavnik MUP-a Srbije, instruktor 5. uprave jedinice za obezbeđenje određenih ličnosti i delegacija. Znači, sve što se dešava tu, ja zamolim Dragana da nam uradi. Nikad ništa nije obio za klub, nikad ništa nije rekao ne može, samo je rekao u redu predsjedniče, kraj priče. Živjeli. Ja bih još jednom se zahvalim celoj ekipi, prošli smo ovih 5-6 dana svi zajedno, videli ste sami, godinama unazad spominjemo maratone, spominjemo šta radimo, kako se to odvija, ali uvek jedno ime tu ostaje, a to je Milisav Miki Janković. On je taj centar koji okuplja sve nas. Kroz klub je prošlo hiljade maratonaca, bilo je druženja, nikad nije bilo nikakvih problema, ali ona vodilja ideju koju on prezentuje, ostaće i bit će, znači za ovo Atletski klub Plemenito Srce. Sve ono što on sada radi i u budućnosti što će raditi, doprinosi da mi budemo deo njega, deo tog tima koji on vodi.
Tako da vama još jednom hvala, nemojte zameriti ako nešto nije bilo kako treba, trudili smo se da bude organizacija maksimalna. Kao što znate, imali smo usput i druženje i kolege koji su nas podržale, tako da vama hvala još jednom i naravno mom bratu Mikiju. Ja imam još jednu molbu za Dragana da prenese ministru policije Bratislavu Gašiću i njegovim saradnicima pozdrave i zahvalnost što nam ove godine omogućio da maraton ide besprekorno. I mogu da kažem jedino, mislim ja ne mogu kažem u ime sebe, ali da policija naše zemlje, naše Srbije, jedina radi besprekoran posao od svih 25 godina naše besprekorne saradnje. Svi dosadašnji ministri su to nama pomagali, omogućivali su. Ove godine je specifično mnogo papira. Ovaj maraton je bilo prijavljeno 780 maratonaca iz celog sveta i zemlje. Nisam mnogo svijel, ja sam odabrao na svoju ruku 10 i tražio sam maksimalnu zaštitu od starta do cilja. Meni je to sve omogućeno. Patrijarh je dao blagost, Ministarstvo spoljnih poslova radi na svoju priču. Ja, pošto imam pravo kao predsednik kluba da kažem Draganu da to prenese, a mi jednim aplauzom se zahvalimo Ministarstvu za sve što uradilo za nas ovih 25 godina. Hvala Draganu. Mom bratu, koji je u lepoj sekretarici, Dijani Novaković, moj sekretarici, ja ću učiti priznanje, pošto ja volim da se ljubim, moja sekretarica tu ne smem, ona mi zamera stalom, a ovaj put mi je sve oprostila i kaže ti si bezgrešan, ja sam samo rekao, Bog je bezgrešan, mi se svi ljubim tebe, tvoj Niki, hvala ti veliko što si osvetala obraz. Hvala vama, mislim, ajde sad ću reći. Evo za tebe ovo, za tebe medaljica. Za tebe jedna spomenica, tako fino da imaš za sećanje i hvala ti veliko što si bila deo ove ekipe, besprekorne ekipe i ti si bila besprekorna i sjajna i ja te zato i volim i zato si tu. Hvala svima, ja bih samo iskoristila ovu priliku, pošto nisam imala priliku do sada, da stvarno izrazim veliku zahvalnost Mikiju na ovoj časti, pre svega da budem deo ovakve ekipe. Velikih ljudi sa velikim srcem na ovako velikom putovanju koje nosi izuzetan značaj za sve nas. Tako da hvala vam svima ponovno. Evo mu bratu Hadži Miroslavu Vasiću. Kažem samo nešto, jednu stvar moram da vam kažem. Odaću vam jednu malu tajnu, koja meni mnogo znači, mala je bezvredna kao što sam i ja bezvredna pred Gospodom i pred svim svetiteljima. Moj brat je sa mnom od početka do kraja i ja nemam šta više da pričam o mom bratu Hadži Miroslavu Vasiću, koji ovu ekipu pratim i za 25 godina niko se nije povredio, ni jednu jedinu intervenciju nije imao, sem na meni da mi kaže samo Miki, pamet u glavu. Izvoli, brate. I učesnike rata kao i moj brat Dragan Petrović, to sam zaboravio, kažem, ja ne volim da pričam o tome, za mene je rat nešto strašno. Mi radimo da se ne zaborave strahote srpskog naroda od davija današnjih dana i ja izbegavam da kažem i NATO agresija i rat i to je nešto što može nas ne nastaviti. Zato, brate moj, tebi hvala. I ovo je velikan koji je radio za srpski narod, dao je sve što ima. Mihajlo Putin. Šta reći? Ja bih isto da se obratim kao i direktor maratona, svi znate naše Hadži Miroslava Vasića, da čovjek koji ambulantu Vasić vodi
dugi niz godina i koji je odvojio vreme, s obzirom da dosta pacijenata čeka, zakazano je, ipak je ono što kaže, pored tih obaveza odvojio vreme da bude sa nama, radi, znate i sami u nemogućim uslovima što se tiče maratona. On ima ordinacije, sve ono što je pripremljeno, znate i sami kad dođe. Ovde je gledao da pomogne maratoncima sa nekim povredama gde god je mogao, da li je to autobus, da li je to napolju, da li je to u sobi, tako da njemu još jednom hvala što je uopšte sa nama, a i ujedno i što nam pomaže da se oporavimo posle napornog trčanja. Ajmo još jedan hvala. Hvala svima, ovoj divnoj ekipi, ovoj deci. Mislim, ja sam presrećan što sam u ovim godinama sa vama od prvog dana sa mojim bratom Milisavom. Kad je on krenuo, ja sam mu bio iskreno podršan. Mnogo je bilo maratonaca koji su prošli kroz ovaj klub, koji su se i pravili da su prijatelji bratu našem Milisavu. Međutim, nije bilo tako. Od svih dana, znate kako, kad se sito radi, sve ono što ispliva šljam, otišao je i evo, jedino smo nas troje ostali od početka do kraja. I tako će biti, nadam se, dokle ja budem mogao i dok moj brat bude mogao da organizuje maraton, a nadamo se da hoćemo, jer smo vitalni još uvek, bez obzira na naše godine. Jer vi nam dajete snagu. Jer vi ste snaga naša. Kad vidimo ovako divne, plemenite ljude, znači ja ću se truditi da nastavim dokle god budemo mogli da organizujemo ovako divne stvari u humanitarne maratone, koji je prvi bio Beograd, Hilandar, pa ostalo da ne pričam. Pričali smo mnogo do toga, do Ostroga, do Banja Luke, do Gračanice, posle rata, odmah 2000-te smo trčali za Gračanicu i uvek je bilo nekih problema. Uglavnom sadržana stvar, što je rekao Miki malo pre, jedino ko je funkcionisao u svim stvarima je bila policija. I ja im odajem stvarno priznanje veliko, jer nikad nisu grešili, svi ostali jesu, imali smo mi to iz vrha države, obstrukcije za maraton, kad je bilo za Moskvu. Međutim, naša upornost se isplatila. Javili su da se vratimo sa mađarske granice, Miki kaže ne, mi idemo, ja sam se dogovorio. Pa onda, naša konzulka je otkazala, rekla je da ne možemo, neće da nas pusti mađarska policija. Ovo je detalj, mora da mi ispričam. Ja sad vidim policajac, visoki mađar, kao kolega Draganov, lako visok, markantan čovjek, i ja mu vidim da mu piše ovde Jovanović. Ja priđem, kažem, brate, si ti Srbin? Kaže, jesam. I on kaže meni, slušajte, ja ću da ti kažem samo na brzaka, ne morate vi da platite mađarsku policiju. 5.000 evra, 5 kilometra. Kaže, svugde pored puta ima staza. Maratonac neka trči stazom, autobus nek ide u vašom trasu dok je ponekad da se čeka i ne morate. Kaže, ali nemoj reći da sam ja rekao, kaže, neću. I ja slažem bratu Milisu, brate, tako, Faromic kaže, braćo, krećemo sa verom u Boga, kao kad smo bili na Merdaru. Da. Kaže, oni su obećali na pratnju, tvor, ovo, ono, i na kraju kad smo mi došli tamo, kaže, možete samo na vaš rizik da idete šiptari tamo okolo, motorima, biciklama. Mi svi kleknemo tamo, poljubno za njih krenemo i dođemo, čeka nas patrijarhu Pavle Gračanice. Tako da upornost, naročito upornost, znači Mikijeva, tu je neprikosnoven. Znači sve što je zamislio, sve je odradio, a mi koliko smo mogli smo možda i više, ja govorim i u svoje ime, možda sam mnogo više da pomognem, ali ja mislim da i moje prisustvo i moja podrška bila dobra. Znači bilo je tu i teških momenta, ali ne damo se, idemo dalje. Ja sve vas volim. Hvala za to. Hvala. Živio ti na vjeru dugo. Dugo živi zdravlje još. Može, da damo bratu druga.
Sad bih pozvao moga drugara Gorana Krstića. Imate ljudi ko Boga vas molim. On inače voli da se snima, I fotografiše. ne pije rakiju. Kao što znate, Morat ću malo. kao što znate, kada se neko dočeka u manastir, onda verujete i znate da je to jedna velika, velika ljubav. Prvo prema Bogu, a drugo prema ovom našem pohodu koji smo ostvarili u jednoj velikoj svetinji, to smo već samo pričali, u Svetom Prokopčijskom. Inače, moj drugar zajedno sa mnom radi, znamo se dugi niz godina, zajedno smo prošli sve i svašta i u prošlosti i sada, naravno, pre kraja neke naše karijere. S obzirom da je iz grada Vranja, ja mu se još jednom zahvaljujem što je imao razumevanja. On kaže, ja nisam ništa pomogao. Dovoljno je što si samo prisutan, nama je velika ta pomoć. Želim da to ime tebi i tvoje, drago, da pokloniš jedan privezak. Evo, brate, imaš pravo da pokloniš i svojim prijateljima, evo. Da bude to broj 5. Ocena u osnovnoj školi. Ja nemam fakultet, imam srednju školu, imam druge škole, 15 fakulteta sa ulice, iz života. To je pointa. Nije papir, nego ljudsko cijovo srce plemenito. On je tu sa nama za to. Zato sam i rekao to. Braći i sestre, imam ja nešto da izjavim za ovaj TV dnevnik. S obzirom da sam učesnik rata, odnosno veteran rata od 90-ih ispred resora državne bezbednosti jedinice za specijalne operacije, nepravedno rasformirane od tadašnjih nesretnih vlasti. I s obzirom da znam zašto radite to što radite, izuzetno sam ponosan na vas. I što držite sećanje na one pale momke koji su dali život za ovu državu i za srpstvo. Tako da, hvala vam, ja vam se zahvalim. Evo ovako, ja ne mogu sebi sam ništa da dodelim i ništa ne mogu. Srpska dijaspora je odlučila da za naš rad, da se dodeli pehar klub, ja sam u redu rekao klub, međutim, oni su odlučili da to bude Miki Janković. Ja sam hteo da se vrati pločica, oni su rekli ne. Institut Mihajlo Pupin koji je dao saglasnost za ovo, oni isto. Ne mogu ništa sam sebi. Oni su tako uradili to sve, uradili pehar, uradili su sve i rekli su ko bude direktor maratona da može da ga dodeli ili jednostavno da ga stavi tamo negde gde zaslužuje mesto u vitrine Atletskog kluba Plemenito srce. Tako da Dragan će odlučiti kome će, da li će dati u klub, da li će meni, da li će vama, svima, da li će... Ja to ne znam. Ja bi u istoj sekundi odlučio, naravno, znati sami, to je jedan i emotivni i težak trenutak kad čovek sve ovo kad privredi i sve ovo kad organizuje, kao što je Miki Janković, uvek na kraju ostaje to samo. Međutim, kao što je Miki rekao, ovaj pehar i pored onih silnih pehara neka bude deo riznice Plemenitog srca, Atletskog kluba Plemenito srce, koje ostvaruje kroz sve ove godine. Tako da, Miki Jankoviću, tebi još jednom hvala i dodeljujem ti ovaj pehar od srca. Naravno i medalju Mihajla Pupina. To su drugi odlučili, ne ja. Tako je. Institut Mihajlo Pupin i srpska dijaspora. I što je najvažnije, bez obzira što atletski klub, ono što ja uvek volim da naglasim kad čitam, a i vama, ono što kaže kad se posjetite i kad pročitate u spomenicu,
potomku i rodoljubu otadžbine Srbije. Da nikad ne zaboravimo i da nam je uvek u srcu. Živela Srbija! Evo ja iskoristim priliku, kratko ću biti jednostavno, pošto uvek u ovim situacijama ne kažem nešto uvijek zaplačeno i mislim svi da sam pička, ali sam devica. To sam rekao namjerno da ovaj ne bi mogo da snimi to stavi u filmu, moje obraćanje, ali nema veze, on je kamerno. Ovako stoji stanje. Atletski klub Plemenito srce je simbol za obeležavanje stradanja srpskog naroda od davnina naših dana. Sve smo obeležali, jer smo bili sprečani Kosovsku, Cersku, Kolubarsku, Mačkov kamen, Kajmakčalan, sve bitke, svog stradanja srpskog naroda na toj agresiji, da se ne zaboravi. Atletski klub Plemenito srce i ove godine 25. put organizovao je maraton u idealnim uslovima, u idealnim teškoćama. Hteli smo da ga spreče, nisu uspeli. Mi smo to dali na najlepši način. Ovaj maraton je nama omogućila da besprekorno organizujemo, da se ne sekiram, sve sam stavio pod mišku ovako i nisam imao problema. Ja kad stavim pod mišku, moju plastiku, Bog je sklopio kockice, ovo ide. Znači da se posebno zahvalim Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srbije, Ministarstvu spoljnih poslova Republike Srbije, Patrijarhu Porfiriju koji je dao blagoslov za ovaj maraton. Srpska pravoslavna crkva sa nama učestvuje 25 godina. Sve blagoslov počivšeg patrijarha Pavla, patrijarha Elimeja i prvi blagoslov patrijarh Porfirije je dao nama. Da se zahvalim našim ambasadama u Makedoniji, neću da kažem bivša Republika Makedonija, nego Severna i Nova, nego ću kažem Makedoniji, pošto imam veliki prijatelj u Makedoniji. Samo kažem Makedoniji, našoj ambasadi i našoj ambasadi u Atini i konzulatu u Solunu. Da se zahvalim policiji, posebno policiji Republike Makedonije i Republike Grčke, koji su odradili svoj posao besprekorno. Znači, iznenađujuće besprekorno sa nekoliko policijskih auta. Ja ovo ću posebno staviti, naglasiti u filmu, znači da se njima zahvaljujem. Na ovom putu ništa nije moglo se desiti, zato što je to Bog tako rekao. Ja ne bih hteo više ništa da pričam, Atletski klub Plemenito srce, neka živi i dalje, živela Srbija i sav srpski rod, ma gde bio, gde se rodio. I imam još jednu lepu stvar da kažem, to sam odlučio. Devojka koja je pošla sa nama, njen otac je bio oficir vojske Jugoslavije koji je ranjavan, učestvuje jedinici koja je dobila orden heroja u odbrani Kosova i Metohije naše republike. Njegova ćerka se zove Anđela Janjić. Ona je morala da odustane zbog svoje povrede. Mi smo joj omogućili Anđeli Janjić da ide sa nama od kraja do cilja. Njen otac je odlučio da se vrati, da ne bi bila na teret kluba, pošto je on borac, tako je razmišljao. Mi smo hteli da ona ide i ona je otišla. Ja kao predsednik kluba odlučio sam da sve njene troškove i sve to snosim lično i uplatio sam za nju sve, znači ništa nije to bilo. Uplatio sam za nju sve. Njen otac je rekao u Vranju, pošto je povređena, da ne bi ometala sve ostale članove kluba da je gledaju ispod oka kao tako. Devojčica ima samo 17 godina, perfektan je drugar, čovek kao što je njen otac Goran Janjić. Ja se njemu zahvaljujem što je moguće da njegova ćerka ide. Eto, ona nije tu, a mi smo odlučili da je damo i medalju, i spomenicu, i pehar, kao da je deo člana kluba bila od starta do cilja, kao što je bio naredno. Hvala i njenog ćerka. To je koji više pokazuje. A sada molim naših velikog prijatelja Ivana Stankovića da kažem par reči. Ovo ostaje za Anđelu.
Ništa, mi ovako ispred kluba u septembru bi trebalo da bude polumaraton u Vranju i vi ste bili jedan gosti i Dragan, ali bi u ovom prilikom da pozovem sve učesnike koji su bili sada na maratonu, bit ćemo u kontaktu i jednostavno vas zovemo da budete naši gosti u septembru, pod uslovom da trčite makar 5 km. A ja ću moju majicu koju treniram, kojim prolivam svoj znoj i koju ne perem jednu godinu dana, da poklonim mom prijatelju koji me upoznao sa Marijom iz Razar. Moram da me glasim. Mom bratu Draganu, hvala ti za Mariju. Ovo je Miki. Ovo je za mene, brate, hvala tebi, brate, što molim jednu fotograficu ovako, ovdje sa ovim mene. Da ti sjeća na mene. Malo, sale malo, tako, bravo. Imam jedno iznenađenje, jednu veliku zahvalnost svih članova kluba od davnina do današnjih dana, ako naš klub je prošlo preko 5000 članova širom sveta. Uvijek su bile prijave po 1700, 1500, ove godine bilo 780 i nešto, mi biramo 10. Ne treba da bude vrhunski sportista, samo da bude običan čovjek koji zna gdje trči, zašto trči, da svoj maksimalni doprinos, makar 1 kilometar, 1 metar, 1 sekund, 1 minut. Ali svako koji bude ovdje, on da uvijek deo sebe, dao sebe i svoj život i svoje srce, da se ovo ne zaboravi. Molim najbolju maratonku Balkana, Srbije, veteranku, da uruči specijalan poklon velikom mom prijatelju i drugaru Ivanu Stankoviću iz grada Vranja, koji ne želi na to tu se nadam, što sam upoznala divnu osobu, čoveka Klesičara. Lično, pošto je Vranje žuta boja, da se skinem i lično svoju da ti poklonim. Ukulele. Nisam razumio da se skinem. Ovo je prva za skinanje, drugu ćemo se sami. Lično od mene. Ali žuto Vranje. Veoma ćeš meni. Ja sam zaboravio samo da kažem, poklon će biti za sve vas. Na ovog trenutka nismo bili u mogućnosti da obezbedimo za sve vas. Nisam znao da čak je smršao toliko, bio je deblji i onda sam morao da vratim da to smanje, razumiješ? Ja sam, ne, koliko bude, kad bude maraton, dobit ćete svi. Ide zastava. Evo samo ovako, pošto ja ne mogu kao predsjednik kluba, ja mogu samo dajem skromne priče, svoje skromne doprinos, iću ovako redom pa ću svakom dati moj mali znak pažnje na svaku maratonu. Kome nisam dao još? Podsjetku. Da li ste svi dobili moj mali skromni poklon, pošto ja malo srca mi je plemenito. Miki, stavi meni, Dino. Stavi meni ovdje, Miki. Gagić stavi jednu. Draganov metar. Dobro. Na kraju još jednom, pa da krenemo što kaže sa ručkom, znati sami da ova zastava sve vreme išla sa nama, bila je na svim stratištima, znači gdje su spomenici bili, tako da na moj predlog, a naravno svi ste vi podržali, ova zastava ide u klub, a klub koji predstavlja Milisa Miki Janković ostaće njemu za sećanje, a to sećanje održava se kroz ove sve potpise gdje ste vi od srca napisali i potpisali se. Znači, svi članovi koji su bili, oni su se potpisali, ovom prilikom molim Mariju kao najmlađu našu drugaricu da ovu zastavu uruči našem predsjedniku Milisa Miki Jankoviću.
I može ovo. Malo prema meni, dobro, fino, odlično. Momci, ja znam da vi niste gladni, znam, i niste žedni. Tako smo malo jeli, znači imali smo samo doručak i ovo. I zaboravio sam da kažem da je svaki maratonac dao svoj doprinos 25 km na 25 godina napravljene snime. To je mnogo važno se kaže, a to je bio povod. Ne moraš da budeš najbolji na svetu, ako je trčiš 25 km, ti si dao svoj doprinos za 25 godina. To je motiv da se ne zaboravi. Hvala, još jedan puta, neka vas Bog čuva vas i vaše porodice. Svima vam želim isto što sebi i svojoj porodici. Što sebi i svojoj porodici želim vam isto. I neka vas Bog čuva. I još nešto samo. Ove su pekari, papirići da se samo pogledaju ko hoće da ubije svoj pekačku kesu i to svoje. Čuvajte vaše stvari. Dijana, ajde samo fotografiju. Možda fotografiju kad se vrati. Malo i prema meni. Ajde za nas sve. Pošto brat žuri pa... Čekaj, budem i ja. Ja se izvinjam, hvala vam na svemu, Samo još jedno. Evo da, može da. Sva tri. Evo da sva tri, završimo i onda ćemo... Ovo je crna trojka. Već sam pogladnio. Tri musketara je. Samo sam se izvinjam. Moju medalju mislim da nije. Na njega specijalna medalja Atletskog kluba Plemenitog srca. Ne Gaja, nego će sekretarica. Da ne mora da mu kaže bananicu, nego da mu da medalju. Ali kluba. A Božito ćeš li da mu daš? E pa Strahinja, sećaš se ono španjiga? Ovo se svega dobro srećem. Čestita. Tako je. I ostao bez Strahinja. I ostao bez flaša. Čekaj, ali moramo nas tri svi da se slikamo. Dođi. Ajde nas tri. Čuvaj na vlastu. Da. Čekaj, nas tri. Da ne odvojeti negdje. Ne, nas tri, dođi Marija. A, vas tri. Mora još malo. Ajde. Dodirni mi kolena. Dragana, hoćeš ti da nas Nas dva. Nas tri. Evo da prevećiš očima na sve. I ubaci u prvu. Hvala. A ovu ćemo spomenicu da ostavimo ovde za uspomenu u gradu u Vranju, u našem restoranu. Samo da kažem čovjek, kome ćemo dajemo. Nije još kraj. Nije još kraj. Doco, idi upiši. Laske, idi ispiši njemu ime. Idi mu ispiši ime, pošto Miki nema plajvas. Evo sad ćemo ti kažem. Niko nije snimao. Svaki mali kad vidim svoj pekar možda ga staviti. Po jedan svi, ovako. Da, može. Ne, hoću da im dam. On je samo Samo svi. Ne, šta slike? Sad ćemo da jedemo, ne slikamo više. Hoću da stavim svoju spomenicu. Ne, evo sad. Ćemo je to... Gdje? Daj gradu da redi to.
Ćao, drugari, svako dobro, vidimo se. Pozdravi tvoje.